ci taglio prova. Ok. Proprio ne prova a mare. Aj. Zelena salata. Sad sam čula zelena salata. No kako čuješ? Ne čujem, nego te čitam sa usana. Ne čujem. Ne čujem. Ajde, samo tiše pričaj. Ali zašto? Aj probaj neku knjigu, možda neću skontati. Zaljubljeni neki. Juhu! Stan u Parizu. Počinjemo. Dobro, ti probaš, mislim. Dobro. Najbolji ti krava kvarim uvod. Može? U izvini. Sad se čuju perjari. Uđi malo u kadar. Eto. Dobro. To je to. Počeli smo, odlično. Pa zašto mi klizi? Ok, kada sam počela da snimam, uopšte nisam imala u planu i u vidu to da bih snimala izazove ovog tipa. Kao što možete vidjeti u naslovu, radi se o čuvanom Whisper Challenge-u. Sa mnom je moja sestra Jovana. Ćao. Čija je inače bila ideja da snimim ovo, da bi možda bilo interesantno. I smislile smo, odnosno dogovorile smo se da ne biramo tako svakojake reči, nego da se ona fokusira na knjige koje su iza mene. Dakle, šta smo se dogovorile? Pet pisaca i pet knjiga. Dakle, pet naslova knjiga i pet pisaca i ja to treba da pogodim. Stavit ću slušalice i neku muziku i ne znam kako će ovdje izgleda. Jovana i ja smo, pa ne znam, mislim da to je bila neka zima, nešto. Snimale smo ovo. Nismo snimale u stvari, nego smo se igrale kao. I bilo je baš zanimljivo, tako da se nadam da će biti i vama. I eto, ako želite da se smijete sa nama, makar se nadam da će biti interesantno, onda ostanite sa nama do kraja videa. Nemamo fancy slušalice, ali mogu i ove da posluže. Počni. Počnem, dobro. Paulo Coelho. Čitam ti sa usana, Paulo Coelho. Kad otkuca ponoć. Kad otkuca ponoć. Aj opet. Kad otkuca ponoć. To pisac. Ne. Kad otkuca ponoć. Kad otkuca ponoć. Rju, ja razumijem nešto radoljica, ali nemam ni radoljicu, ni radoljicu. Kad otkuca ponoć. Puž neki, nemam ni puža. Dalje. Ne dalje, aj opet. Kad otkuca ponoć. Nemam pojma šta je to. Šta je to? Kad otkuca ponoć. Ju! Baš je duga skrič. Milica Nikolić. Aj opet. Milica Nikolić. Milica Nikolić. Milica Nikolić. Sa svakim dahom. Pročitala sam ti susana, sa svakim dahom. Georgi Konstantinov. Ovo je mnogo teško. Kako? Georgi Konstantinov. Jao. Neki Kostadino? Ne. Georgi Konstantinov. Ništa je. Čekaj. Georgi? Georg? Konstantinov. Kostadinov. Može. Prihvata se, može. A kako je? Georgi Konstantinov. Koji je to čovječ? Čovjek iz Lavirinta. Neki čovjek? Iz Lavirinta. Čovjek iz Lavirinta. Čovjek iz Egipta, ali ne imam ga. Iz Lavirinta. A, čovjek iz Lavirinta. Da. Cheryl Street. Može, sad sam konačno. Čekaj, opet. Cheryl Street. 3-4 sat! Nije. Cheryl Strayed. Žena? Cheryl Strayed.
Cheryl. Jako me vozi ova pesma, ne mogu se skoncentrišem. Cheryl Strait. Nešto na š? Jeste. Cheryl Strait. Pisac? Da. Cheryl Strait. Pisac na š? Mhm. O, ne sam da gledam. Cheryl Strait. Nemam pojma. Cheryl Strait. Cheryl Strait? Da. Šta je ona napisala? Bože, kako ja ne znam. Jao, divljina. Aj, promeni mi pesmu, da mogu se skoncentrišem na... Dobro. Na, da ti da čitam sa usana. Dobro. Samo opremotaj. Ne veruj nikome. Kako? Ne veruj nikome. A, ne dam te nikome. Jel... No! Aj, opet. Ne veruj nikome. Ne veruj nikome. Ljuboj. Nicholas Sparks. Kako? Nicholas Sparks. A, Nicholas Sparks. Kako? To je pisac? Ne znam. Ha? Šta? Ma, kako? Evo opet. Seven Sveistrup. Onaj Sveistrup, što sam ti rekla da ga ne ubaciš i nije Sveistrup, nego Svajstrup. Ali ne mogu setim kako se zove. Seven. Opa! Vladar iz Senke. Ajde opet. Vladar iz Senke. Što još imamo? Možeš sad neke random reči. Ništa te ne čujem. Čovjek po imenu Uve. Čovjek po imenu Uve. Prelako. Ajde nešto sad ovako, bez veze. Aha. Još jedno, koliko sam da vidim. E pa brzo, jesi 5-5 si? Da. 6-6. Pa jesi brala koliko sam pogodila? Ne. Pa sam dosta pogodila. Ajde sad, pošto traje 6 minuta malo jače. Uh-huh. Ajde sad misli još neke, tako reći, jedno, dve, tri reći, neke onako bez veze, koje nemaju veze sa životom i promijenim pesmu. Bukvar. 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 A, kidam ovo. Ajde opet. Ja ne znam da kažem! Kako? Mindjušice. Mindjušice. Bože, Jovana, šta govoriš? Mindjušice. And I be singing la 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 la. You breaking me la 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 la. Kako? Kolica. Kolica? Kolica. Korica. Ogrlica. Ulica. Ogrlica. Kako? Ogrlica. Oj, opet? Ogrlica. Hoklica. Ogrlica. Oooo! Ogrlica. Orak. Orasnica. Ogrlica. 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 O, ne znam. Hoklica! S kim slušaj? Ogrlica. O, ja! Ajde, nemoj se toliko pomirati, nisam dobro iz kadra. La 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 laj, la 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 laj. Minđušice. Opet govoriš da! Pa ne znam to da kažem, ne znam šta je. Minđušice. Jo! Minđušice! Yes. Opa! Ovo trebalo kaže. Sprejza. Šta si rekla? Sprejza. Kako? Sprejza. Sprej? Da. Za sobu. Sprej za sobu. Da. Ovo ludilo. Ajde, budi kreativna. Dezodorant. Kako? Dezodorant. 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 Stolica? Ne. Tebe. Dezodorans. Dezodorans. Utičnica. Utičnica. Ja. To sam tako. Ja
Sapun. Ne. Jabuke. A pe? Jabuke. Jabuke. Ne znam. Jeste, ama. A ja opet. Jabuke. I dalje vidim sapun. Dobro. Dalje. Jabuke. Jel dosta? Nadam se da vam je bilo interesantno koliko je nama. Pošto smo, rekla bih, brzo nekako prešli ovaj deo. Mislim da je baš, možda smo bile previše blizu, ja ne znam. Ali mislim da uglavnom dobro čitam sa usana. Tako da, prilično dobro. Tako da zadovoljna sam. Se ispostavilo da sam baš onako dosta reči pogodila. I to je to. Nadam se da vam nisam probila bubnu opnu dok sam vikala. I sada vičem, to što mi još uvijek onako odzvanja muzika, verovatno. Ali nema veze. Eto, ovaj video, ništa niste pametno čuli, ništa niste naučili, nije bio od koristi, ali nadam se da vas je bar zabavio. I tako, uvatila sam nešto novo što potpuno, dakle, uopšte nije bilo, kažem, u planu i sve to, ali dobro je valjda nekad izaći van tog plana i snimiti ovako nešto. Jovana, hvala što si bila sa mnom u ovom videu. I kada Jovana bude se malo ozbiljnije posvetila čitanju, da, nadam se da će to biti uskoro. I ja se nadam da će to biti uskoro. Nadam se eto da ćemo onda snimati možda i neke videe koje se tiču knjiga, da je ona može, na primjer, iz svog ugla da kaže nešto o knjigama za tinejdžere, odnosno da pričamo kako sam ja doživjela knjigu i kako ona doživjela knjigu. Tako da, eto, pišite u komentarima da li bi vam to bilo interesantno, zato što ćemo možda tako motivisati Jovanu da se dohvati neke knjige. Eto, toliko od nas za ovaj video. Pozdravljam vas do narednog, a Jovana do nekog tamo. Za nekoliko videa. Ćao! Ćao!